nema osjećanja, zaljubljena je u tebe, krivo joj, kapiraš šta je, razumeš, ali razumem ja i tebe kao muškarca. Da se okreneš da pogledaš, kako to je neka druga stvar. Kako možeš da se okreneš? Pa kad neko iza tebe, a ti znaš da je tu, a ti se okreneš da pogledaš, to je s namerom. Ja se nisam okrenuo, ja sam sedela ovako kako je klupa, sedela sam ovako. Gde je bio? Nisam uopšte bila okrenuta. Gde je bio? Bio ispred mene. Ispred? To jest, ovako sam sedela kako je klupa, ajde, ček, ovako polako, sam sedela. Ajde polako, još jedno ću da ti dam šansu da me slažeš. Da, nemoj, ovako je on video kako je bilo dobro. Dobro, nema veze ako je pogledala. Nema veze. Ima neki drugi kodeks i o čemu smo... Nije to ljubomora, ali ako nešto pričamo o kodeksu poštovanja, onda šta je to? Razumem i tebe, ali dobro, jebi ga, mislim da, ne znam, jebi ga, šta da vam kažem, jebi ga, vidim da je žao, razumeš da plaća. Žao me.